A ljudi me pozdravljaju samo kad njima odgovara, a? A niko neće da me napadne. Zašto? Čekaj čovječe, da li je žena, da li muškarac? Što me ne napadnu? Što? Pa ne mogu da me napadnu, sam veliki čovjek. A oni da sam ja neki mali, oni bi mene isprebijali. Ali ne mogu, kaže, ne mogu, kaže, mnogo je velik, kaže. A što bi vitali, da ja budem mali, da me jebete? Nisam u porniću da me jebete. Ovo je moj film, Gospodar vremena. Svako za sebe u autobusu. Svako za sebe neka pije limunadu, a ne o mene da traži. Nemojte mene da koristite da vam ja cedim limun. Sami kupite limun i sami ga iscedite. I sami se vakcinišite u tamo ono. Sami. Ne treba vam ja. Kriče. A ovdje šta daju? Evo ovdje daju šerpice ovo. Ali treba da se sakupi. Čekaj. Ovdje se sakuplja ovaj... Unesi, pronađi kod ispod zatvarača. Unesi ga na coca-cola.rs. Sakupaj bodove za meni za nagrade. Evo. Kaže, promocija traje do prvog, od 1.3. do isteka do 15.4.2021. Znači, ovo skupljaš ove od Coca-Cola, ove zatvorače i dobit ćeš šerpanju. Ja sad ću dobiješ. Dobit ćeš kačanak. To se laži Italiji. Nikog me ne vali i ne mora da me vali. Pa nisam ja došao da me ne volite. Evo, ljudi me vole, ali malo sutra. Nemojte ni sutra da me volite. Nemojte, molim vas, da me volite. Nemojte. Ja volim sebe i to je to. Evo, ljudi me vole. Svaka čast. Jaaa.